ispriče se. Zanima me ti kada si počinjao, kad si skapirao da je muzika ono što tebe vozi i loži, da li je to zapravo bila muzika prvenstveno ili pisanje? Šta je bilo ono da si shvatio, e, jebote, ja sam stvoren za ovo? Pa, teško pitanje, jer nekako se dešavalo u isto vreme. Dobro. Meni je Ćale pisac i onda krv nije voda i povukao sam na njega taj talenat. Kad smo bili još osnovna škola, ono, iz srpskog sam pisao fantastične sastave. Šmrkao sam svaku dana koku posle nastave. Kako se zove, šalim se, nego jednostavno imao sam talenat. Da, da, i dotigila me profesorke srpsko, ložila se na me. Pozdrav za profesorke srpsko. Nekako išlo isto vreme. Pre muzike sam želao se bavim filmom. I pre nego što sam postao reper, sam studirao film i želao da budem režiser i da pišem scenarije. I onda je nekako muzika bila lakši put, u smislu film je mnogo komplikovaniji u svakom smislu i mnogo veći i mnogo skuplji, kompleksniji, treba ti tim od 200 ljudi i treba ti milion evra. Da bi snimio pesmu trebaš samo ti i možda 500 evra, jel tako? Pišite, take notes. Pišite. Tako da ono, to mi je bio lakši put da se probijem. Dobro. A ujedno i moja pasija, razumiješ. I sad, jednostavno, kao sam profesionalni reper u smislu da od toga živim i od toga da pravim pare, ali svakako mi je cilj da ne repujem zauvek, hoću vodim label, hoću da imam artiste koji su talentovaniji, bolji od mene i mlađi i svežiji, da u njih uložem svoju energiju i vreme i poznanstva koja sam, pa evo, kao i Sky Music, da, kao i ti, kao i svi dobri ljudi koje poznajemo. Tako da, eto, to je to. A svakako za budućnost planiram da uđem u film. Sad sam baš to htjela te pitam, ili te i dalje vozi taj drive ka filmu? Da. Da, i dalje me vozi drive ka filmu. I dalje pokušavam da napišem scenario. Dosta je kompleksnije i možda čak i teže od pisanja pesme. Ali na isti način i nije, samo je druga strana iste umetnosti. Da. Tako da, a i nekako rep je sport za mlade, film je sport za malo starije. Pa dobro, mada imaš i starije ljude koji slušaju rep, a i mlade koji se lože u film, ali dobro, jeste, ovo ti je kao... Imaš i mlade režisere, ali nekako neke stvari idu s godinom. Ispriče se.